Okay, to są soku, bok! Čekaj, sedi na ponču. E, hola, muđađo, dobro da. Kako vas da? Neka ovdje gleda. Bona sena se. Dragi zadrugari, s obzirom na sva dešavanja u zadruzi od jutros na to da vođa nije razdelio budžet, već je praktično vođstvo i prevlast u zadruzi preuzeo Sloba, neophodno je da hitno održite porodični sastanak. Sve što se dešava ide ka potpunom haosu u zadruzi i ništa ne govori da će situacija sama od sebe vratiti u normalno stanje. Zato je veoma važno da odmah svi sedete i rešite probleme koji su nastali. Vođa ne može biti zadrugar koji to sam sebe poželi, svi znate kako se vođa bira i kako su pravila života u zadruzi. Ja nisam vođa. Isto tako se zna ko mora držati sastanke i čitati pisma, ali ni vođa ne može samo od sebe prestati da se pojavlja na sastancima i da vodi zadrugu jer je to protiv svih pravila. Dakle, odmah organizujte porodični sastanak jer porazgovarajte o nastalim problemima i pronađite način da rešite situaciju u kojoj ste se našli, a gde se ne zna ko pije, a ko plaća. Pozdrav, veliki šef. Zovu vođu na razglas, ne da zovu na razglas. Ne, nego po trčkom ne nek ide. Ona neće da dođe. Pa nije prvo htela da ispoštuje dođe, ne po trčkom. Pa probajte još jedan.